0 do 2, kvota 5, 3 plus kvota 3 i 4 plus kvota 1,3. U, brat. Znači, ozbiljno se veruje u tvoje reči. Da. Koliko će Varamović snimati sezona serije Južni vetar? Još jednu sezonu kvota 100, još dve sezone kvota 5,5 i još 5 plus sezona kvota 1,25. Znači, miriše na... da? Kvota će Biković otići za Kanadu do kraja ove serije 1,15. Da, ono, kao da pobegne. Kao, da odeš ća. Serije, tak, da pobegne. A. E, Jovana, a kom rečenicom se Jovana Nikolić obraća Cobiju kad se vide? Hej, čao Cobi, kvota 100. Cobi šta maji, kvota 4,5. I Cobi je sti radio traku, kvota 1,10. Zato to je regularno. I to je to.